Konstantine, osvojio si dva turnira u poslednje vreme. Kako teče sezona? Da li je to ono što si planirao? Ovaj prvi deo sezone je bio za mene potpuno u redu. Odigrao sam 4 turnira i dva sam osvojio. To je bilo u Nišu i Paraćinu. I zadovoljno sam tim, pošto nisam imao uopšte rang, pošto nisam igrao prošle sezone, nisam igrao do 14, tako da sam potpuno bez ranga osvojio dva turnira, tako da sam ja za sad zadovoljan. Dobro, naši čitaoci znaju jer objavili smo i tvoj portret, tako da imaju tamo sve detalje. A kakvi su ti planovi za sledeće mesece? Gde ćeš sve učestvovati? Pa prvi sledeći turnir će biti naravno državno prvenstvo koje će igrati u Čačku, ja mislim da je tenis point. Aha, do 14. će se igrati, to je jedan od... To je najveći turnir sad i to treba stvarno dobro da se odigra. I mislim da imaju posle prve kategorije Zlatibor, ima u julu, ja mislim. Hoćeš ići na međunarodne turnire? Pa mislim da ima u junu, ima, eto, samo ne znam tačno gde, tako da to i državno su mi dva najveća turnira koje imaju plan. Hvala ti, srećno.